Muzika me nekad inspiriše da bajke u stihovima pišem. Neka me razgali, neka unese malo sete, neka me prosto poziva na ples. Neka me dotakne do suštine, neka navodi da pravim urnebes, neka budi radost, diže u visine. Neka i zasmeje, neka na ljubav zove, neka dušu zvukom ugreje, neka poziva da delim snove. I tako muzika čuda stvara, vodi na talase i obale mora, od neke iznova izgaram, osjećam boje i miris bora. Neka razbuđuje, neka uzbuđuje, čežnjom izluđuje. A kad si zaljubljen, čini ti se da je svaka pesma samo za tebe spevana.